U Kučevu je održan seminar pod nazivom Jačanje svesti stručnog nivoa planskih službi i lokalnih zajednica radi smanjivanja negativnih uticaja klimatskih promjena. U proteklih nekoliko godina imali smo priliku da se upoznamo, susretnemo i nažalost preživemo mnogo situacija koje možemo da nazovemo elementarna nepogoda ili katastrofa. Nešto zavisi od prirode, nešto od čoveka. Šta je opasnije? Očigledno je da se područje čitave jugoistočne Evrope, pa time i Srbije, suočava sa zabrinjavajućim i često katastrofalnim efektima klimatskih promjena u našim uslovima. To znači značajno zagrevanje povećanjem srednjegodišnje temperature vazduha, pogotovo u letnjem periodu, i istovremeno povećanje učestalosti vrlo intenzivnih i jakih padavina koje traju neuobičajeno dugo. Posljedice toga su naravno i poplave, kao one sa kojima smo se suočili 2014. godine, enormna pojava, povećanje pojave broja klizišta, odrona, trajanja sušnih perioda, i jako je važno da kao društvo, da kao sistem od državnih institucija, ministarstava, lokalnih samouprava, građana, javnih preduzeća, prihvatimo potrebu nove percepcije, odnosno novog sagledavanja aktuelnog problema. Ovi današnji događaj u Kučevu posvećen je prevenciji i odbrani od bujičnih poplava, koje su najčešća katastrofa prirodna u ovom delu Evrope. Naravno, one su uvek inicirane delovanjem nekih prirodnih faktora, ali intenzitet i posljedice u mnogome zavise od toga da li je čovjek uradio nešto u preventivi ili nije uradio. Ovo današnje predavanje u opštini Kučevo bit će posvećeno upravo tome da, uzimajući u obzir okolnosti u prirodi na koje nemamo uticaj, možemo da sagledamo šta je u domenu naših ingerencija i kako mi to svojim pozitivnim delovanjem možemo da smanjimo efekte koji doprinose katastrofalnosti i destruktivnosti tih događaja. Dakle, akcenat je na tome šta čovek može preventivno, prethodno, odgovorno i savjesno da uradi, od pojedinca preko lokalne samouprave do resornih ministarstava u Vladi Republike Srbije. Ako neko zakaže u tom lancu, dolazi do katastrofe. Pa, kao što se desilo 2014. godine, opet je osnovni input bila priroda sa onim neverovatno intenzivnim i dugotrajnim padavinama, ali način na koji su se javile bujične poplave, koliko su trajale i kolike su štete bile, nažalost, u velikoj meri je zavisilo od toga šta mi nismo uradili u prethodnih 20 godina, koliko smo loše finansirali tu vodoprivrednu infrastrukturu, u kakvom su nam stanju bili objekti, koliko smo bili organizovani da delujemo u realnom vremenu. Sve je to na neki način dalo jednu lošu rezultantu koja nam je donela preko 50 mrtvih i 2 milijarde evra direktne štete. Koliko je zakonska regulativa dobra u toj oblasti? Kako to preduprediti, kako povećati odgovornost i pojedinca, ali i lokalne samouprave, ako ništa drugo, makar i sankcijama? Pa može se reći da je generalno zakonska regulativa sasvim kvalitetno uređena i da odgovara nekim evropskim i svetskim standardima. Međutim, kao i u drugim oblastima, često se ta zakonska regulativa ne primenjuje na terenu. Ne postoji jasna distribucija odgovornosti, ne postoje jasne kaznene mere za one koji svesno ili nesvesno ne primenjuju obavezujuće zakonske propise, tako da je akcenat treba da bude na tome da se zakoni dosledno sprovode, a da oni koji to ne rade na neki način budu sankcionisani. Kučevo nije imalo sreću, dakle imalo je nesreću da doživi pre svega poplavu. 2014. godine, znači, doživeli smo plavljenje velike teritorije opštine Kučevo. Morali smo čak i da evakuišemo ljude na nekoliko dana iz svojih domova. Bila je velika materijalna šteta, a to kada prevedemo na neki emotivni, odnosno psihički nivo, to ne može da se izmeri, znači to su traume ljudi
koje ostaju, nažalost, za ceo život i svakako traume svih nas koji smo učestvovali u sanaciji, sprečavanju, pomoći i tim ljudima, jer je proces oporavka trajao jako dugo vremena. Naravno, jako je teško učiniti bilo šta da se spreče te hiljadugodišnje vode, poplave, tako ogromnih razmera, i klima je nešto na šta ne može kratkoročno da se utiče, jer kao što smo čuli na današnjem seminaru, čovek već duže vremena, decenijama, negativno utiče na klimu i otuda te negativne klimatske promene. Ali ono što se danas u opštini Kučevo radi jeste da smo, imamo tu čast da su danas sa nama najeminentniji naučnici, najstručniji ljudi u Republici Srbiji, a to su ljudi svakako i svetskog glasa u nauci, i oni danas govore o temu kako dobro da isplaniramo svoj životni ambijent, svoj životni prostor, kako bismo sprečili, odnosno umanjili dejstvo negativnih klimatskih promena koje danas svakako postoji. Stalno govorimo o klimatskim promenama, međutim, to je prilično ozbiljan proces. Ne zavisi baš sve od nas, ali puno toga i zavisi. Jedan od seminara koji upravo pomaže da pođemo od onog najnižeg, pa da idemo ka najvišem. Kakva je u stvari koncepcija, kako ste zamislili ovaj seminar po Srbiji? Ovaj seminar treba da ukaže koliko smo zapravo ranjivi od klimatskih promena, koliko su upravo manje sredine osetljive na sve ono što donosi porast temperature na planeti. Već sada je porast temperature na planeti 1 stepen, a nekako smo se dogovorili da do kraja veka to ne pređe 1,5 stepen. Srbija i naš region su možda među najranjivijim regionima na planeti. Ovde je već toplije 1,2 stepena. I bili ste svedoci ovde u vašem kraju ekstremnih poplava, Petrovac u junu, pa smo imali Žagubicu u avgustu, hajmo setiti se Tekije iz 2014. i dakle mnogo toga ubedljivog se ovde već dogodilo. Ovaj skup je namenjen jačanju otpornosti upravo tih lokalnih samouprava, dakle biti spremno dočekati ono što sledi, kako se informisati, kako dobiti blagovremeno, pravovremeno upozorenje, šta preduzeti u onom prvom krugu. Nekako mi se čini da ono što nama u lokalu, ali i u velikim gradskim sredinama nedostaje, to su treninzi kao nekada što smo imali civilnu zaštitu. Dakle, moramo bar jednom godišnje organizovati ozbiljne vežbe, evakuacije. Sada već možemo meteorološki, odnosno matematički, predvideti dokle sve voda može da stigne kada se reke izliju. E, upravo u tim ranjivim zonama pripremiti ljude, jer će toga, nažalost, biti sve više u godinama koje dolaze. Vi ste prava osoba za priču o informisanju javnosti. Vrlo često se postavlja pitanje, dilema, da li odmah obaveštavati ili nemojte da pravite paniku. Šta je pravo ili šta bi trebalo da bude pravo u ovakvim situacijama? Jedina relevantna ustanova u Srbiji je Hidrometeorološki zavod. Oni su zaduženi i odgovorni za to da daju pravovremena upozorenja i da te informacije na vreme proslede, već način informacija i širenja te vesti postoji, dakle kako se ide do štabova, kako za to posle budu obavešteni oni u lokalu, ali svakako ne treba, i to se primenjuje svakodnevno, ne treba zataškavati informacije. Ono što je zapravo loše je to što smo često ili svakodnevno možda zapljusnuti, a o tome ću ja govoriti na ovom seminaru, netačnim ili senzacionalističkim pristupom informisanju o vremenu. Naslovi stižu džinovski oblaci koji su zauzeli pola kontinenta, sledi potop, sledi katastrofa, a zapravo se to ne dogodi. Bude neki jači pljusak i onda se nekako poremeti taj odnos, to poverenje čitalaca, korisnika
informacije. Jako je važno, dakle, od koga dobijate informacije i kome treba verovati. Imam čak jedan putokaz koji se ovako širi na sve strane, sve u suprotnim smerovima, televizija, mediji, novine, kao da se razilazimo od centra, a zapravo svi treba da težimo da naše informacije budu usklađene i da ne pravimo zabludu i ne donosimo zabludu našim gledaocima, čitaocima, slušaocima. I upravo Radiotelevizija Srbije je saradnik te državne ustanove Hidrometeorološkog zavoda. Ono što oni najave, ono što oni preporuče da je bitno, mi prikažemo, prenesemo gledaocima, trudimo se da to bude na razumljiv način, da bude sažeto, da ne bude previše reči, pa da se u toj šumi zapravo izgubi informacija. I to je ono na čemu radi naša kuća već 16 godina, postoje specijalizovane emisije o vremenu koje idu više puta dnevno, imamo tokom jutarnjeg programa nekoliko većih vremenskih izveštaja. Ja se nadam da su gledaoci i već rešeni i stekli naviku koga treba gledati i kome treba verovati. Jer svakako ne treba, znate ono, vikati vuci, vuci, pomagajte ljudi, a onda kada se nepogoda dogodi, već se izgubi poverenje i ne preduzmu se mere na vreme. Mi smo ovde došli sa idejom da ljudima damo informaciju šta bi po nama trebalo da se uradi. Može mnogo toga vrlo brzo i vrlo konkretno i praktično se uradi. Postoje nove metodologije planiranja koje uz upotrebu vrlo sofisticiranih matematičkih modela analiziraju postojeće stanje, analiziraju slivove, analiziraju potencijalne izvore problema na tim slivovima i zašto se događaju bujični tokovi i onda nalaze rešenja i nude rešenja koje mogu da se izvedu i to uglavnom korišćenje prirodnih komponenti i prirodnih elemenata, što je znatno jeftinije od ovih veštačkih sistema koji se rade. Znači, mi konkretan predlog je da opština kao što je Kučevo i angažuje neko kao što smo mi ili nas da se uradi studija optimizacije ili studija borbe protiv tih ekstremnih bujičnih problema koji se ovde događaju, koja bi trebalo da pokaže vrlo praktičan metod, način i organizaciju te borbe protiv tih bujičnih tokova. Ono što je vrlo važno jeste da postoje nove tehnologije za prečišćavanje otpadnih voda. Mi udružujemo sada i te vode koje su nas ranije pravile probleme, to postaje novi resurs, udružujemo to sa prerađenim otpadnim vodama, a ta nova tehnologija nam to omogućava i u stvari cela priča u borbi protiv ekstrema klimatske promene, a u rešavanju ovih problema postaje efikasnija i jeftinija i mi predlažemo, i na ovom skupu smo mi to predložili, da se obavezno traži od bilo kog konsultanta koji danas dođe da tu bilo šta projektuje, da radi, uradi komparativne analize između postojećih tehnologija i novih i dokaže ljudima koji su ovde na vlasti da je to povoljnije za njih. Pa tek onda je dobio dozvolu da projektuju tu tehnologiju. Znači, to je jedan što je od bitnijih zaključaka koji bi mi voleli da bude finalni zaključak ovog skupa. Ali tu ulazimo u jedan drugi problem javne nabavke, gde se insistira samo na ceni, a ne na kvalitetu. Nažalost, nas to posle mnogo skuplje košta. Nije to problem uopšte. Ono što nedostaje u tenderu ili dokumentu za javnu nabavku jeste, mora da piše da je konsultant dužan da ponudi takođe i tu komparativnu analizu u okviru svoje usluge. Znači, oni će biti u obavezi da urade tu komparativnu analizu i to je zvaničan kriterijum javne nabavke i nije nikakav problem. A važno je da onaj koji treba da to plati, a to su lokalne samoupravne zajednice, gradovi i tako dalje, budu ubeđeni posle te analize, je to zaista povoljnije za njih, a ne da slušaju priče koje nemaju osnovu. Ovih nekoliko godina unazad čitav ovaj kraj je pretrpeo te poplave, bujice, nanosi, erozija, urušavanje. Opet dolazimo do toga da je u mnogim situacijama ljudski faktor taj koji je zatajio. Pa, znate kako, prvo u procesu planiranja ljudski faktor je ispustio sve ove elemente, znači nije sistematski prišao problemu. Sledeća stvar, svi sistemi za odbranu i saniranje, klasični sistemi, su dosta skupi i teški za održavanje i često se i ne održavaju. Mi imamo situaciju u svetu gde jedna siromašna zajednica je uradila staro postrojenje za preradu voda, mnogo je skupa ta energija i oni ljudi je isključe. Sve vam je jasno šta se onda događa. Bačene pare. Bačene pare. Znači, ta cela priča o tome šta se ovde događa,
se bazira na tome da prvo mora način planiranja da se uvede taj koji daje vama kao onima koji to plaćaju odgovor šta je za vas povoljnije. I ne smijete da dozvolite da vam konsultanti drže predavanja, nego to je igra računice. Svaki naš domaćin, zemljoradnik, ima to kao automatski refleks u svojoj glavi, da bira ono što je za njega jeftinije. Pa zašto to ne bi radili na nivou viših vlasti? Vrlo jednostavno, samo treba to i primeniti. I da dajte mi razlog zašto to ne možemo da primenimo. Ja bih volio da mi neko da argumentovan razlog zašto taka vrsta razmišljanja ne može se primeniti. Pričali smo o otpadnim vodama, mnogi misle da je to nešto, to je za Evropu, to nije za nas, a imamo mnogo mogućnosti da ovu vodu i vratimo, drugo, da sačuvamo naše reke koje imaju turistički potencijal u krajnjem smislu. I recite mi, koliko je to isplativo? Ovako, nova tehnologija koja postoji, koja već ima oko 300 postrojenja u svetu, ona zahtjeva od 20 do 30, a možda i manje površine od postojećih postrojenja. Ta tehnologija ne smrdi i možete da je smestite u sred grada, niko neće ni znati da je to postrojenje. Ta tehnologija nam omogućava da otpadna voda postaje resurs, a takođe oni proizvode čitavu seriju otpadnih hranljivih materija koje se onda koriste za farme cveća, za farme povrće i tako dalje. Znači, može da se udruži sa poslovnom operacijom, komercijalnom, i da proizvodi pare. I to je nešto što se danas u svetu radi. Ne vidim prepreku i razlog zašto to ne bi i kod nas moglo da se uradi. Naravno, uvijek je problem investiranja, ali postoje razni programi i evropski, ali i naši koje naša zemlja u stanju da koristi i da se to uradi. Međutim, ima jedan drugi moment. Uslov za ulazak u evropsku zajednicu jeste da svaki grad od preko, ne znam, 5000 stanovnika mora da ima postrojenje za prečišćavanje vode. Mađari su morali da urade 400. Uradili su po staroj tehnologiji, sad ih jedan po jedan prerađuju na novu tehnologiju. Mi u Srbiji imamo prednost, mi nemamo postrojenja i možemo onda da skočimo u novu tehnologiju koja je u investiciji jeftinija, u eksploataciji jeftinija. Ne znam da li nam treba još neki razlog.